Puna je bila trpezarija na trećem spratu dečijeg odeljenja raznoraznih poklona, među kojima su pažnju mališana najviše privukli paketići. Mila Stojadinov, u ime Kola srpskih sestara, prepodobna Anastasija, kaže da su želeli da mališane daruju na praznik detinci. Mi smo htjele da, pošto su deca na odeljenju bolesna i nisu u porodičnoj atmosferi svojoj, da malo taj običaj izmenimo i rešile smo uz Božju pomoć, pre svega uz molitve prepodobnog oca Justina i njegovu pomoć i našeg vladike, da malo običaj taj promenimo i da darujemo deci na dečijem odeljenju paketiće koji su tako skromne prirode, ali znači će. Također smo želi da koliko god je u našoj moći i mogućnosti da pomognemo i dečijem odeljenju. Uz veliku zahvalnost na darovima i za decu i za odeljenje, načelnik dr. Nikola Popović istakao je da je jedan ultrazvučni aparat preko potreban ovom odeljenju, a darovi koje su sada dobili mnogo će im koristiti. Dva pulsna oksimetra, jedan inhalator, zatim smo dobili donaciju za farbe, za krečenje, jer je prethodna donacija koja je bila je delimično okrečen sprat, treći sprat, ovo je da se kompletira celokupno odeljenje. Zatim smo dobili paketiće za decu koja su na odeljenju, zatim smo dobili neke lekove, biljne sirupe protiv kašlja i još neka pomoćna sredstva u vidu korpi i drugog sanitetskog materijala, kao i malo hrane za decu i to. Još jedno bi se zahvalio Kolu srpskih sestara na ovoj donaciji koja je veoma značajna za nas. Upravnica bolnice, doktorka Ljiljana Antić, zahvalila se darodavcima ističući poseban značaj kada su u pitanju bolesna deca. Ona je, ja bih rekla, posebno značajna jer se radi o donaciji službi pedijatrije. Znamo da su nam deca, da nam je zdravlje i dece i njihova sreća najvažnija. Tako da posebno zahvaljujem ovom društvu na ovoj donaciji. Nadamo se da će ovakvih lepih trenutaka biti i dalje, jer je ovo samo jedan početak, da su ljudi prepoznali našu energiju, našu dobru volju, želju da najzad građani Vranja dobiju zdravstveni centar kakav zaslužuju. Antićeva je poželjela mališanima brz oporavak, kao i svim pacijentima Vranjske bolnice, i čestitala predstojeće praznike.